U godini kada obeležava 40 godina postojanja, Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova je konačno dobilo svoju prostoriju. Polovinom jula su se uselili u kancelariju u prizemlju Bele zgrade na trgu dr. Zoran Đinđić u Staroj Pazovi i po rečima predsjednice Staropazovačkih likovnih stvaralaca Zorice Opavski, velika zahvalnost za ovaj prostor koji im je dodeljen pripada Đorđu Radinoviću, predsjedniku opštine, Nataši Mićić, predsjednici Skupštine opštine i Ivan Čubrilović, rukovodiocu sektora za financije u opštinskoj stambenoj agenciji. Odmah su počeli sa opremanjem svog prostora, uradili namenske police, gde će čuvati radove nastale na likovnim druženjima i kolonijama, a mi smo ih posetili u trenutku kada su Branko Jovičić, jedan od osnivača Lire 82, Nikolaj Javkin, dugogodišnji član i Zorica Opavski, predsjednica udruženja, radili popis umetničkih dela, srećni zbog svoje prostorije. Mi smo bili dosadni, moram priznati. Ali također moram da kažem da jesmo po prvi put, evo ja sam 12 godina predsjednik, po prvi put da smo naišli na jedno ozbiljno razumevanje, odnosno razumevanje koje se konkretizovalo. Tako da smo mi, eto Bogu hvala, 12. jula dobili ključeve, sad čekamo, još godišnji su odmori da dobijemo i ugovor, i onda je ovo zvanično naša prostorija. Ove nove prostorije doživljavam kao nešto što smo, gde smo mi započinjali sa izložbama. Mi smo prve izložbe pravili upravo ovde u holu i dočekali smo da posle 40 godina dobijemo u tom holu prostor gde opet možemo i tu da izlažemo, jer smo se pripremili već, Zorica je dosta, kao naš predsednik, uradila dosta. Čak imamo i panoe, prebacili smo sve slike sa rasadnika i sada vršimo onaj jedan vrlo bitan posao, a to je popisivanje svih slika sa tim raznim tehnikama i raznim dimenzijama. Ja do sada nisam učestvovao u opremanju ovog prostora iz određenih razloga, ali sada sam pozvan i prilično sam se iznenadio da to tako lepo izgleda, mada bi sigurno bilo mnogo bolje da je veći prostor. U ovom malom prostoru koje ovo predvideo ovako, uradio je krajnje racionalno i za sada će to nama biti zaista jedan lep prostor da će moći da čuvamo slike koje su rađene po raznim kolonijama i druženjima da bi ostale za eventualno za neke situacije, izložbe i tako. Kada ste se vi priključili u Udruženju likovnih umetnika Stara Pazova? Pa ja sam nešto mlađi od našeg druga Branka, ali isto tada, 82. godine, kada su na inicijativu, naravno, pokojnog Ljubiše Marića i profesora Hadžića Milenka, počeli prva druženja i okupljanja u čitaonici srpskoj sa namjerom da se osnuje udruženje. Tada je dobilo to naziv Lira 82. Znači, od samog početka sam i ja to bio prisutan, mada nisam bio u toj meri u slikarstvu kao oni. Ja sam radio akvarel i dugo sam godina radio samo akvarel dok nisam prešao na ulje na platnu i sada, kao i svi, zbog tih hemikalija koje zahteva taj rad, prešao sam na akril. Mi smo tamo u čitaonici imali čak i neke instrumente, pa smo i svirali i družili se kad nismo slikali, tako da to što je govorio i Branko, bilo je jedno zajedništvo, drugarstvo koje je uvek ostalo i s ovima iz Novih Banovaca i ljudima iz Vojke, iz Pazove pogotovo, svi smo se tu okupljali, bili smo, sad nažalost mnogih nema među nama, ali setimo ih se. Kronologija je duga, to bi sad trajalo da mi objašnjavamo gde smo se mi sve selili, kako smo, jedno vreme su slike bile i kod mene u kući, premeštanje, ostavilo je traga u smislu da su ramovi oštećeni, poneka slika možda zagrebana, jer to je rezultat tog neadekvatnog prostora, neadekvatnog skladištenja, uslovno rečeno. I evo sad, ovo je odlično. Na rasadniku je bilo jedna uz drugu, onako slepljene, nije bilo prostora. Nama je bilo bitno, mi imamo i inventar u smislu štafelaja, klupa, stolova, tog inventara, recimo za jednu lepu likovnu koloniju, sve smo, eto, skućili smo se za eto, ovo vreme, bar dok sam ja predsjednik.
Evo, mi smo drugog dana vaših popisa kod vas u poseti. Do koje ste cifre stigli i kakva je pretpostavka koliko će biti? Juče smo uradili 60, zaveli 60 slika, sad smo uradili još 31. Znači, stali smo na brojki 91. Mi upisujemo ime i prezime autora, upisujemo naziv slike, upisujemo tehnikom kojom je rađena, dimenzije i da li je uramljena ili nije uramljena ili ima samo lajstnu natur. U proseku dimenzije su 50-60, 50-65, mali broj je 50 puta 70, a ima i manji format 45-60. To su neki formatik. Tehnike su razne od akrila i ulja. I uglavnom je akril i ulje. Retko je, nema pastela, nema ovaj... Ima pastela. A, da, da. Imamo i pastele kod Ljiljane Marinko. Ajmo, ja svega da se setim. A ako se vratimo na one početke, 82. i slike sada, jesu li pazovački slikari sazrevali, napredovali, kako neka da, razlika? Kako da ne. Svi smo mi sazrevali, počeš i od mene recimo. Ja sam krenuo sa kombinovanim tehnikama, pastelom, radio sam flomasterima, radio sam kolaže, radio sam grupno sa grupom Jam, Agarski i Majorski su bili u toj ekipi sa mnom. Tako da, kad pogledam ono što sam radio pre i sad, radio sam i ulje i na kraju sam se prihvatio da mi je najjednostavnije i najlakše i najmanje zatrovanje akril. Da, jer se meša s vodom i tako. Pa napredak se vidi od recimo pejsaža, mrtvih priroda do apstraktnih motiva. Tako da uglavnom apstrakcija se sada jako traži, a ja sam u apstrakciju ušao davno. A čega ima najviše? Pa uglavnom su pejsaži i mrtve prirode i poneki portreti. Da li se sećanja vraćaju u naviru sad dok da, slažete ove slike? Neku sliku, evo tu sad... Čak i svoju kad vidim, jer ćemo vidim svoju sliku pa pitan ko je to radio, pa se iznenadim, pa lepa mi je. Da, da, tako da, a i od drugih autora. Ima li nešto što vam posebno privlači pažnju, što vas je zainteresovalo, iznenadilo možda danas, juče, ako ste bili tu? Pa tek sam počeo da ih razgledam, ne u toj meri, više se svodi na ovo dimenzije, tehnika i to, tako da se ne upuštam toliko u razgledanje, nego više ovako, kako bi se rekao, evidencioni problemi. Dakle, vremenom se menjaju i tehnike, slikari pronalaze sebe. Kada ste počinjali ulje na platno, vi ste rekli akvarel. Je li to bilo dominantno pre akvarel ili ulje na platno i jedno vreme dosta popularno? Pa, akvarel je i malo jeftinija tehnika. Mada kažu da je teško, jer nema tu nekih popravki. Meni je to relativno dobro išlo. Kasnije ulje na platnu, jer to je ipak slika koja je trajna na platnu i možda je popularnije za izložbe i to veći format i to. Akvarel su manji format, bar ja nisam radio neke velike. Tako da to vremenom sam menjao stil i način izraza. Možemo li malo da zavirimo u neke slike? Evo, na primjer, ova, ko je to plovio morem? Ja moram da protumačim potpis, nije mi poznat, ali da vidjet ću s ove strane, zaista ne bih mogao da vam kažem sada, to naša predsjednica sigurno može malo bolje da kaže, ali... To ćemo ostaviti pitanje za Zoricu, a ovdje imamo ovaj pejsaž, dakle, ovo je na rasadniku nastalo, čini mi se. Da, rasadniku, da, to sam video baš kad je ovaj slikar radio svoje vreme, to pre godinu, dve dana na rasadniku, tačno, dobro ste prepoznali. Nije se potpisao, ja ne znam njegovo ime, on nije iz našeg udruženja, ali je bio gost na koloniji. Dakle, ima tu dosta posla da se protumače potpise, da se vidi ako je nešto ostalo nepotpisano. Jeste, to ste u pravu. Evo,
koju bi vam mogao sliku pokazati, koju mogu da prepoznam. Evo baš iza, ovo je momčilo iz Nove Pazove, pa recimo šta još ima tu, ne mogu da vidim ja sad i potpisi da znam tačno koje slike, morao bi jednu po jednu da uzmem i da sagledam. Ne znam na pamet, zaista. Ima li neka koja vam se posebno dopala? Pa, sada nisam se udubljio. Recimo, Branko Jovičić je ovo radio. Ovo je jedna od slika, njegovu sliku prepoznajem ne samo po potpisu, nego i po načinu izraza. Znači, njegove slike mi se dopadaju. Stigli ste do broja 91 u trenutku snimanja. Ima još 50 slika otprilike, kao što ste rekli. Ima li i skulptura i koja je po ovoj evidenciji za sada najstarija slika? Sad sam zatečena. Najstarija slika, pa verujte da sad to ne bi mogla da vam kažem ovog momenta. To su uglavnom ove slike. Tu nam je i pokojna Fabijano, njena slika je, ima godina, jel? Ove sve uramljene slike su stvari starije slike. Jer mi više i zbog cene, ramovi su skupi, onda idemo samo sa tom radnom lajsnom. Tako da ove starije slike su sve, izvinjavam se, ove uramljene slike jesu starije. A ne bih trenutno znala reći koja je. Zaista. Imate i skulpture? Ima skulptura. Eto, to nismo, treba još sa rastavnika da se prenese. Prosto, mi smo to u auto pa prenosili. Ostalo je, pa ćemo da vidimo. Kada ste se pridružili udruženju? Da, 82. čak nisam bila ni Pazovčanka. Negde 94. 95. Tada sam se ja prvi put pojavila sa jednom malom sličicom na korici sveske, rađena temperom, i to je meni bilo, mislim da je to najveće uzbuđenje koje sam imala. Za mene to bilo nepoznanica, ne znajući to zajedničko sad izlaganje, Bože, pa moja slika uramljena, pa stoji sa svima, pa tako jako sam bila uzbuđena, i eto, to mi je baš onako lepo uspomena kad se setim ta neka 95. recimo, da. Kako su vas primili? Kome ste se obratili? Ko vas je podržao? Ma, moram da kažem, Jovičić i suprug i ja, mi smo prijatelji godinama. Znači, ja sam, eto, Jovičić je prvi koga sam upoznala, oni su i kolege inače. I Branko je znao, vidio on dok sam ja deci radila, pomagala sve, i on je insistirao kao, hajde kreni, zašto da ne, pa vidiš da imaš dar. Nisam razmišljala zaista o tome, međutim, evo, to je sad skoro 30 godina i sad je to jedna druga priča, iskustvo i za mene, sad mogu da radim. Ali u početku, pa trema, pa recimo sećam se prvih kolonija, kad su me pozvali na koloniju. Ja jednostavno sam bila blokirana, ja nisam znala kako ću, imala sam tremu od veličina, za mene su to bile veličine, sad ne znam kad mi se pojave slikar, ne znam, iz Beograda su bili neki, sećam se, pa ovde lokalni ljudi rade ozbiljno, šta ću ja tu, međutim sve to prođe, sve je talenat naravno je, mora da postoji, ali naravno posle iskustvo, rad, sve je zanat u suštini. Kada se umirate, nikad niste zažalili što ste osnovali ovo udruženje? Ja nikad poželio niti kajao što sam uopšte došao u Pazovu da radim kao profesor fizičkog vaspitanja, a kasnije uključio se u likovnu radionicu. Sreo sam dobre ljude, družim se sa slikarima, oni su prijatni ljudi i od njih može mnogo da se nauči. Svi smo mi učili jedni od drugih i to je najdragocenije iskustvo. S kim ste najviše sarađivali? Pa nisam nekim posebno, ali sa svima uglavnom. Možda, ajde, da kad bi izdvojio sa Hadžićem, koji je davao kao pedagog neke smernice kako treba, pa i sa ostalim, recimo sa pokojnim Majorskim, i on je bio malo potkovaniji u to vreme nego ja. I Branko takođe. Svi su mi menjali i iskustva i jedan drugom davali neke sugestije. Šta je ono lepo ili šta vas asocira kad
na likovno udruženje, na početke, na ovaj istorijat i sve ove slike, sve ovo druženje. Velika porodica. Mi smo se osjećali i pomagali jedni drugima kao jedna velika porodica koja se širila. Bila je prvo mali broj ljudi, posle se širila. A i svi smo se trudili da pomažemo jedni drugima. Mi nikog nismo oterali. Kogod je otišao, otišao je sam iz nekog razloga. A mi smo i dalje ostajali, družili se, napredovali, pomagali jedni drugima. I to ja to tako shvatam, kao veliku porodicu. U kojoj ostajete? Tako je. Koja je vaša asocijacija na udruženje likovnih umetnika? Pa, upravo to da se družimo i da se poštujemo između sebe, bez neke zavisti i bez neke ovako srebrnjavosti, i da nismo samo drugovi kao slikari, nego inače i u životu, mi smo, što je rekao i Branko, kao jedna velika porodica. I svako je dobro došao u udruženje i ostaje koliko želi. Mi smo otvorili vrata. Vaša asocijacija na ULUSP? Rad, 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 entuzijazam, upornost. Ne znam sad da li me pitate kao člana ili kao predsjednicu, jer puno je rada, puno vremena iziskuje da bi to dobilo, eto sad, ovu formu kako izgleda, zaista. Pa ja, ove godine nije bilo godišnjih, 2 mjeseca je moja posvećenost bila ovde. I dok ovde gledate ove slike, dok zapisujete, vraćaju li se uspomene na prošla vremena? Pa evo, meni se desilo da sam ja juče pronašao katalog kod mene u kući, jer nisam znao gde je. Više, nekoliko tih kataloga od grupe JAM. Jer svoje vremeno kad je Agarski dolazio kod mene da mi pita ili imam nešto od toga, ja sam rekao nemam, sve, ne znam gde je, šta mi. Tako da ću se potruditi da mu dostavim jedan katalog. Katalozi, slike, uspomene, verujem, i fotografije dok sve ovo listate. Da, imamo lepih fotografija sa ovih posljednjih naših susreta. Ovo je za 40 godina sad kad je bilo. Ovo je na našim susretima 13. januara u gimnaziji, u jednoj od učionica, uvek se tamo susrećemo. A ona prva je sa Zorićine izložbe, prve koje je imala u galeriji. A imamo tu jednu crno-belu fotografiju, iz koje godine? To je jedna od najstarijih, ja mislim da je ona 83. ili 4. otprilike, znači negde u oči, i odnosno posle formiranja likovne radionice Lira. Da li prepoznajemo sve sa slike? Koga imamo tu? Pa, tu imamo, Bože moj, evo, imamo i Kačarevića, imamo Agarskog, imamo mene koji je neprepoznatljiv, sa bradom, Hadžić, Jasmina Burgman, Rada Zavišić, Popadić, Branko, pokojni Branko Rakočević, Kolja, Miroslav Majorski skroz levo, Zoran Jakšić, Marić, osnivač, Hric. Ne mogu svih da se setim. Imamo tamo i decu, jesu li to možda naslednici, sadašnji članovi? To su nam bile maskote. Deca naših kolega, dok su bila mala, bile su naše maskote, naših udruženja. Sve dok ne porastu. Ove fotografije koje su bile na jednom panelu, to sam morala da pokupim, stajalo je na rasadniku, rasušilo se, pa ćemo da vidimo šta ćemo s tim. Onako pa izaziva onako setu, izaziva osmeh, izaziva... Ima tu puno ljudi koji su nas napustili zauvek, koji su bili izuzetno dragi. Pa tako, nostalgično, lepo, eto, to je bio neki utisak. Dok smo se useljavali, dok smo pripremali, skupljali sav taj naš materijal, eto, to je bio neki utisak. A sad još uvek, vidjet ćemo, još uvek je, tehnički se sve odrađuje i tu nema vremena za emocije. Tako da, daj da se sve unese, da se popiše, da to sve završimo. Pa, meni je ovo slatko, lepo. Zorice, šta ste sve pronašli zanimljivo? Evo, opet su mi emocije, onako, pa se sve seća. Recimo, ovo je, čini mi se, 2014. Još je tu pokojni Crnobrnja.
To nam je tradicionalni januarski susreti u gimnaziji. Gimnazija inače nama uvek izađe u susret, izlazila je. Evo ta, ne znam da li, pogledajte ovo. Znači, pretpostavljam, ja nisam sigurna, tad nisam ni bila ovde, ovo je verovatno turnir u malom fudbalu. Članovi ULUSP-a imaju i svoju uniformu, sve, pa divno. Nisu samo slikari, nego se sportisti. Divno je, divno je. Ovo je isto, evo, ako radna atmosfera u gimnaziji, u učionici. Sad ću da vidim još malo. Ovo je u Zrenjaninu, mi smo gostovali tamo, divni ljudi. Inače smo dugogodišnju saradnju imamo i sad sa Rumom i Zrenjaninom. I to je, recimo, zabeleženo druženje. Miljković i Hadžić. Sad ne mogu da kažem da li je to, recimo, 30 godina ili ne znam, 30 godina udruženja, ne mogu da se setim. Ovo je Kolja i naša Jelena, koja je naš član među najmlađim, ona je sad 7. razred završila, odnosno sad će u 8. Kolišno je bilo. Eto, vreme prolazi, evo i ovo je lepota, divno. Uspomena je mnogo, kao i umetničkih dela, a jedan deo njih će biti prikazan u decembru na godišnjoj izložbi na centralnoj svečanosti proslave 40 godina postojanja Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova.